gospodine. Šta se desilo? Zbog čega ovo radite? Rutinska kontrola. Privodite me i stavljate mi listice zbog rutinske kontrole. Da, zašto? Pa zato što imaš ilegalne stvari. Protokolu, samo da vas obavestim, kamera postoji na mom grudnom. Dobro, nije protokolu, to je vaše pravo. Da, naravno da jeste. Pa naravno, Vi imate pravo vaše pravo. nemate da me, dok sam peške, pratite. U redu, gospodine, od ovog trenutka ste lišeni slobode. Sve što budete rekli može... Opa, prezanje policije. Od ovog trenutka ste lišeni slobode. Sve što budete rekli može i bit će... Ja policajcu nisam ništa rekao. Ja sam policajac, ređe se. Od ovog trenutka ste lišeni slobode. Sve što budete rekli može i bit će upotrebljeno. Prihvataš drugi jezik, da. Sačekat ćeš samo ispred stanice, pre nego što ga uhapsiš da dođe ako. Dobro. Gospodine, od ovog trenutka ste lišeni slobode. Sve što budete rekli može i bit će upotrebljeno protiv vas. Imate pravo na